Smršao sam 11 kg, a da se nisam bavio mršavljenjem. Ćao svima, ja sam Marko i bavim se digitalnim marketingom. Neočekivano, bilo je zanimljivo. Već posle prve lekcije sam video da je to program koji ću moći da ispratim, jer je apsolutno prilagođen svim mojim ostalim aktivnostima. Ne, nije bilo teško, bilo je zabavno. Svi prethodni pokušaj su bili neuspešni, zato što su zahtevali da idem 3 puta ili 4 puta sedmično na treninge, da budem opterećen kad ću da doručkujem, šta ću da doručkujem, da ručam, da večeram. To je, uglavnom su bili programe posle kojih sam odustajao nakon 7-10 dana, zato što nisam mogao da ih ispratim previše vojne discipline. Apsolutno preporučujem program zato što daje rezultate. To je prva stvar. Druga stvar je prilagođenje, ne moram da se bavim mršavljenjem po ceo dan i da budem opterećen treninzima, hranama, kalorijama, da prilagodim svoj život i svoje obaveze mršavljenju. Ovaj program je prilagođen meni, to je definitivno ono što mi se najviše dopada. Nebojša je sjajan lik, topla preporuka da ga upoznate i offline ukoliko je moguće, ne samo online, jer pored toga što jako dobro ume da vam prenese svo znanje koje ima o mršavljenju i o vežbanju, ima i neke priče koje nigde drugo ne možete da čujete.